Samo. Čekaj. 3, 4, 5. Evo. Ne smije kako. Neće, a? Neće baš tako. Ako lako ne predaje se. Šta bi imamo? Beži bre, kurac. Ovo me jeba. Slomi to. Ajde imaš koncer. Nemam snage, beži me pozlavio. Ne znači ništa tu. Pogledaj ti dole kako je. Ti, ja jednom rukom ću da uvatim. Pani za kurcu on. Neće da zađi. 3, 4, 7. Htjeli 30 centina. Evo kućini. Stani. Ja sam zabio. Ajmo! Ništa ja nisam. Miloš 6 gram. Nećete kad? Čekaj. Ne zabio. 3, 4, sad. Da ti, spomni to broje. Samo. Če, pod ti odigni bežarko gre v cep. 3, 4, sad. Za 2 metra. Za 2 metra. Za tručo. 3, 4, sad. Ajde. I nogama i rukama ništa. Stani. Nisam ja. Već sve. 3, Stani. 4, sad. Oj! Marko. Ha? Uzmi nosi ti ovaj strp ako si uvati. Daj, pa jedan djela stavi, Miloš ima gdje stavi. Ajmo. Samo. Stani onda. Hoćemo? Ajde. Aj! Oho. Zabi. 3, Ajde, stani. Stani. Čekaj. Marko. Ha? Daj vam. Došli ja tu. Daj vam. Ajde, samo još jednom. Imamo nižu, stani. Sad. Gdje je sebe gore, lebaš, idem ti. Svaki put se treba santina zavrljati. 3, 4, sad. Sad je 20. 3, 4. Aj! Čekaj, se namestimo, radi. 3, 4. Aj! Izvrći se polagačko. Samo da se na leđe Da padne. jebemo neki. Znaš šta mi da ga krenemo sad? I da ga okrenemo, rade. Ovdje je ruku već. Ajde. Ajde. Op! Uć, dečko. Drži se. Hajde sad! Stani, samo. I sad! Može. Stani malo, Žarko, stani. Bežimo ako ćemo pođemo. Stani malo. Dole bolje sebe uti. Ja sam za sebe. Ja mogu zbog konja. Pijadje. Dakle ga udari više. Zvecka može. Još nismo razbili rekord. Sad nije dobro. Stani sad. Marko, beži da ti spustimo. Ajde. Umrli smo kod panja. 8. 5. Ne. Nijem. 5 met. Kada guram? Gurajte god.
tamo. Samo na pobisku on sad, tako? Nastavim. Zvrnuo je se, Ne, gdje se digao grola, nabijem. Daj malo. No, trebamo priradnje još ovoliko. Ajmo sad. Samo. Mogu izvršno tiše jebem. Da objašnjavaš, ali? Evo kurac. Obično smo i mi. Ček, samo. Hajde. Možeš tako. Daj sad! Opa. Čekaj, spušti. Kreni jebem. Stanite malo. Daj mi ti kišu. Daj mi. Daj malo. Idemo, majku. Još ću objeticu. Je upao tu, ako upao klinu, on je be. Pušti. Ja mogu da se tu. Drži. Ovaj sad. Još malo. Celi cvijet. Pazi! Majke ti ga poteram. A nije udario ga. Jesi udario kod one. Ništa mu ne može. Jednak. A? Ništa mu ne može. Da se okreni. Da, a? Hajde se okreni, ovati cepinu okreni ga. Ne može. Udario pod one dole. Ajde idemo sa Anom, Žarko, namo i da dovučemo saju, dobacimo ove dve dole. Sad se jebemo. Došla bi izvukli. Pa bi bre, ti ja ću vući sad. A? Ma da. Ajde, zvukli bi sajlu, be. Samo ako može da dva. Ode ja po sajlu, be. Ovdje je Miloš, ne izradim stavku. Ide se pobiti. A, jedino Oh, pravi shit. da je uvati, sve tri. Rade, A? kako mu da uvatimo ispod njega ovdje? Ništa sad ne može. Ne kaj. Urati. Može ući desiti. Da vežemo gore lanci to jedno za drugo. Može, ništa, daj. Da vidim da se uvada